Pozdrav i dobrodošli nazad, evo ga sreda večer na taksiju, ponovo na Uberu. Idem da pokupim putnika, na minut sam od njega, pustim ovaj auto da se okrene i tamo ona velika zgrada, ovo je isto Uber ispred mene, pozdravlja čovjek, hvala i tebi, vidimo se, živ, zdrav bio. I tu kod ove zgrade, znači kupim nekoga, mislim da je žena u pitanju, idem samo da okrenem tamo kod one rampe i iza ovog kamiončića ću da pokupim. Palim sva 4. Inače ovdje u ovoj zgradi u prizemlju ima restoran riblje hrane, a prva, mislim, 3-4 sprata su garaže. Tako sad prave te zgrade ovamo da ne zauzimaju prostor okolo. Ovo iznad što se vidi, to su garaže za auto. A ovamo ću da pokupim putnika. Trenutno sam na nekih 60 funti zarade. I to je to. Svaka ta zgrada ima čuvara. Malo reverse pa da okrenem kameru da vam pokažem ako budem uspio. Da okrenem kameru samo malo. Ne vidi se. Uglavnom tu ima čuvar. Noćni čuvar koji čuva zgradu i onda svaki taj stanar koji živi u toj zgradi plati neke pare i ima sigurnost. Evo je, stiže. Evo me ponovo nazad. Trenutno sam na nekoj benzinskoj pumpi parkiran. Prihvatio sam novi posao preko Ubera. Par ulica dalje. To je, mislim, pored železničke stanice. Jest. Idem da pokupim, idem kroz onaj tunel tamo da izbacim na ono poluostrvo što kažu. Evo, ovo je pumpa, obično noći na nekim pumpama parkiram pošto tu ima kamera puno, pa sam siguran što kažu donekle da neko neće napasti ili šta ja znam, nešto slično. A obično kad je gužva ni ne čekam vožnje, onda bude jedna za drugom. I sad imam neki 2 minute otprilike, 2 semafora i još jedan drugi što dolazi, mislim 2 semafora i onda kupim. I onda se vraćam prilično ovamo odakle dolazim, inače u taj tunel se onda ide tamo. Tu gdje je ovaj policijski auto, ide se ovuda, pa idem sam da ga pokupim i onda idemo kroz tunel ispod reke i vozimo na to poluostrvo ponovo. To je nekih 10 funti košta taj prevoz do tamo i u tih 10 funti znači još dobijem 4 funte za troškove za te za tunel tamo i 2 funte za nazad. Evo ga, ovo je drugi semafor. Ima još jedan i to je to. Sad stižemo ovu traku. Ovo je pozorište neko u pitanju. Ta zgrada ispred i sad vidim da svi izlaze iz pozorišta i sad je potražnja za taksijima. Sad je završena predstava, znači u pozorištu i ljudi izlaze i sad svi čekaju taksije, autobuse tamo vamo. Ovo kud ja idem je jako loše povezano sa gradskim autobusom, mislim ima, ali treba dugo da se čeka. I sad čim skrenem ovdje vidim na lokaciji da mi je tu putnik. Sad ćemo da vidimo, ovo je znači sad teška gužva kao što se vidi. I mislim da je tu je negdje putnik. Evo ih, stižu. Idem sad da potražim nešto da jedem. Da
to će najvjerojatnije da bude ovdje preko puta. Ima neka turska radnja, sam da vidim. Da. Tu ćemo da stanemo. Idem da uzmem nešto, najvjerojatnije neki kebab ili nešto tako slično. Idem da parkiram vamo na ovaj parking. Po danu se ne plati ništa. Tako da ja odoh tamo preko puta da uzmem nešto. Gladan sam kao vuk samotnjak. Tamo idem. Papagino's. Pice, kebabi, hamburgeri, piletina. Svakakvih budala noću ima, moram da uzmem sve moje stvari pre nego što odem. Da uzmem i ovaj telefon. Da vam pokažem malo ulicu. Dobro i možemo svetlo da ugasim. Zaključam auto i idem preko. I evo me nazad. Uzeo sam kebab za večeras. Znači ne idem ja to svaki dan, ja to jednom možda u 2 nedelje kupim taj kebab, hamburger ili nešto slično. Jer ne volja noću ni jesti. Pa gledam da ne jedem puno noći, sad ću da otvorim da pokažem. I evo ga čuveni kebab, ovo se zove pita bread, to je neka lepinja. I šta imamo još, to je znači taj kebab. Ovo je chili sos, to je od paprike, neki ljuti sos. Od onih ko meksičkih, nemam pojma kako zovu. Jako ljut sos i obično se dobije ova salata, ovo je znači paradajz, krastavac, crveni luk, zelena salata. I to je to u suštini, većinom to se dobije. Ima još jedna ova lepinja na dnu, to mi je dao jednu ekstra lepinju, mada dobije se samo jedna. Ali dao mi jednu ekstra pošto snimio me da sam stao sa autom, vidi taksi oznaka i pita kao jesam ja taksista, rekao da. I onda tu započeo priču i on je kao vozio ranije taksi pa kao malo mi je natrpo više nego inače što se dobije. Evo, evo je ta jedna što sam rekao viška. Ta ista lepinja koji ova pita bread se zove. I to je to. Idem sada ovo da pojedem pa se onda vraćam nazad na posao. Evo ga, gotov je kebab, bio je odličan. Idem samo da bacim smeće i nastavljamo dalje. Ima tamo neka kanta za smeće. Pub. Papagino's. Kaže pečena piletina, pizza, hamburger, kebab. Evo im kanta za smeće. Evo kako to izgleda. Tamo sam bio. I sad idem nazad u auto. To mi je auto što vozim. Ford Mondeo. Evo sad sam baš dobio vožnju od 20 funti iz nekog hotela u drugi jedan selo, ne znam ni ja šta je, nemam pojma. 13 milja, to je nekih 20 km u jednom pravcu vožnje, košta 25 € u evrima. Sad baš gledam na ovoj aplikaciji, putnik je ocenjen sa 4,75, kupiš u Radisson Blu Hotel i ide 13 milja, će da bude dugačka vožnja. U evrima 25 €.
minut odavde. Onaj kebab je bio vrhunski. Kaže mi lik taj što mi je prodao kebab, što drži sad tu radnju, ranije je radio kao taksista i nakon nekih 5-6 godina posla kao taksista odlučio da otvori tu brzu hranu, kao da se reši putnika i to. Međutim sad ima mušterije isti đavo. Uglavnom zarađuje više nego na taksiju, ima svoj taj mini restoran što kažu brze hrane, prodaje hamburgere, pice, kebabe, ima dostavu. Baš dobro posluje, a rodom je iz Afganistana. Tako da mi je utrpo dosta hrane, pošto smo u neku ruku bili nekad kolege. Evo ga, putnik čeka, vidimo se kasnije. Ističe mi gorivo, moram na benzinsku pumpu da sipam gorivo, imam još 65 milja do kraja. Eno je pumpa tamo, znači Apple Green se zove, neka zelena jabuka. Samo što ovo sve sad jednosmjerno pa moram da okrenem. Ne, to je pumpa na koju sad treba da idem. Sad ćemo da se okrenemo polukružno prvom prilikom. Idem da sipam gorivo i završeno za večeras. Završavam na 99 na 100 funti. Sad ćemo da se okrenemo. Tu ima da se okrene i eto me. Dosta za večeras, 5 sati sam radio. 5 sati i 7 minuta, 100 funti, znači otprilike 20 funti po satu. A od tih 20 funti to je u bruto iznosu, znači od tog plaćam sve troškove što imam. Znači moja zarada večeras nekih možda 50 funti čisto, nakon toga svega nakon 5 sati rada. Evo ga, idem na pumpu da parkiram i da sipam gorivo i da sam spreman za sutra, što kažu, da imam za sutra da radim, da ne moram po gužbi da dolazim na pumpu. Apple Green. Inače ovaj Mondeo troši dizel. Sad ćemo da sipamo. To mi je Mondeić. Funti 51 litra. Evo je pumpa noć u Engleskoj. Nigde nikog, samo ja i prodavac. Sad mi je inače najbolje da sipam jer bude gužva po danu i onda ne volim kad počinjem da radim da prvo što moram da idem na benzinsku, to mi nema mi ništa gore od toga. Znači evo sad sipamo 30 litara do sad. Sipat ćemo do vrha. Sipam do vrha i to je to. I evo ga nazad da vidimo koliko je to sve koštalo. 64 funti i 38 penija. Koliko litara? 42 litre, 64 funta. Evo ga 99. Stavljam ovaj račun. Torbicu stavljamo na sigurno i stavljamo ovo ovamo i krećemo. Evo kakve su im pumpe noću, nema nigdje nikog, samo ja i ovaj jadnik što prodaje, no ga čisti, gori od mene. Gledaj ovo, ne možeš da prismrdiš na ovom prozoru, platiš gorivo je to što trebaš. I to ti to, hvala, doviđenja. Tamo im je perionica napred.
automatska, naravno da ne pretrgnu leđa. A sad ovo su neke bez veze ulice sa strane, nešto ko u Strah ulici Bresto, Michael Myers, industrijska zona. Uključen sam još uvijek, ako dobijem neku vožnju možda tamo prema naselju u kom stanujem, prihvaćam, ako ne, idem da spavam, ne da mi se više da radim, nisam upalio svetla, idiot. Vozim se ugašenim svetlima noću. Zaboravi čovjek. Senilan. Ništa, to je to, pozdravljam kogod ovo gleda.